Da li je bilo zatezanja prilikom pregovora? Znamo se da su Rusi veoma ozbiljni partneri, ovoga puta ipak bilo je nešto drugačije, pretpostavljam. Pa znate kako, što se lično mene tiče, nema toga ko me može prepanuti. Ja se ne bojim dva oka u glavu. Ja sam razgovarao ne samo sa Rusima danas, nego i sa Englezima. Ja nisam dao ni jedan ustupak. Evo sad mogu javno da kažem da nisam dao ustupak, možda sam dao pola ustupka, ali ustupak sigurno nisam dao. Bili su naporni pregovori, došli su bili momenti da im i bresnem dva, tri put. Htio sam čak dva, tri put da napustim demonstrativno pregovore za to što nisu htjeli da ispoštuju sve moje zakonske uslove. Međutim, u jednom momentu su se povukli i potpisali su paragraf. Ja sam zadovoljan, tokom ovih pregovora naučio sam četiri, pet riječi, skaži, harašo, kak se bija zavut i kak tvoja familija.